Nema greške, ti si. Došlo unuče posjetiti baku. Hajmo, vodi ga. Ovo je se skrivao u tornju. To Glavašević? Zvezda si, nema šta. Znate svaka budava. Šta gledaš, koji kurac? Druže majore. Druže majore. Šta je? Uhvaćen je Glavašević. Gde? Ovde. Dovedi ga. Drugčije sam te zamišljao. Sedi. Donesi nam kafe. Da si mi izmakao, nikad to ne bi preželio. Ćutiš. A derao si se ko jarac svakog jutra preko radija. Kronika dana. Siniša Glavašević. A ti si im bio značka, simbol. Dizao si ustašama moral. Sigurno su te masno plaćali, a? Znam, ostao si ovdje zbog bake, neka. A ne zna ona jedna koja si ti zverka. Sigurno imaš i neki vojni čin. Gledaj ga, vojniče. Junačina, odsekao mu se jezik od straha. A na radiju nije govorio, nego grizo ko kuja. A zašto nas, bre, toliko mrziš? A puna je bolnica takvih kod ti. Sakrili se pod krov Crvenog krsta. Samo ustaša sa štakom. Ili bez nje je ustaša. Ajde, bre, gukni nešto. Budi ga na spavanje. Dvojica neka ga čuvaju. Ako vam umakne, sve će vas postreljati. Zdravo. I šta veli taj Glavašević? Ništa. Ćuti i strelja me očima ko zmija. Malo je falilo da mu pucam u glavu. Ovako. Slušaj, ti ćeš sutra da vodiš u noći egzekuciju na Ovčari. Likvidirat ćemo oko 200 ljudi. Jesi to kad radi? Nešto sitnije jesam. Treba samo da nađeš desetoricu koja dobro gađaju. To je sav posao. A za Ovčaru idu i ona trojica sa radija. Glavašević, polovina... I onaj treći, kako se zove? Janko Krašić. E, taj. Ostali će da budu iz bolnice. A preko sutra ćemo da dodamo još kojeg, jer ih se treba rešiti, sad dok je vruće. Kasnije bi imali natezanja sa sudovima, advokatima. A za ovo znamo samo mi, jel' tako? Razumem.
Ovi iz Međunarodnog crvenog krsta traže da uđu u bolnicu. Rekao sam da ne može. Ovde mi zapovedamo. Ovo smo mi zauzeli, neće tu niko da nam se meša. Idi, vidi. Ne puštaj unutra, ali budi fin. U rukavicama. Javlja naš reporter Stole Janičijević. Poštovani slušalci, kako upravo saznajemo iz štaba Jugoslavenske narodne armije koja je zauzela Vukovar i Borovo naselje, stanje u gradu se sređuje. Povodom pobedonosnog završetka borbenih dejstava na području Vukovara, general armije Veljko Kadivić čestitao je zapovednicima na izvojenoj pobedi. Nagrađeni su i odlikovani starešine JNA koji su se posebno istakli u teškim borbama na ulicama utvrđenog grada. U gradu se nalazi Međunarodna komisija Crvenog krsta, koja blisko sarađuje sa štabom armije u zajedničkim nastojenjima da se građanima obezbedi privremeni smeštaj i sledovanje hrane. Lepo, Boga mi. Još ćemo mi da hranimo ustaše, moj Đuro. Hoćemo, hoćemo. Kad nam hrastu izrastu banane. Brže! Dobre gre! Brže! Brže! Dobre gre! Ulaj! Ajmo! Ajmo! Idemo! Malo! Joco! Ove što šepaju gurnju u prvu turu, zaučer. Da se ljudi ne muče. Razumem. Brže, gole, gole, gole! Sada dole! Dole, gole! Dole, gole! Dole, idemo! A glenjek, pa nemoj da ti dođem tamo, razumem. Bednici. To ovde iz bolnice si vidio. Ti si Srbin. Jesam. Đorđe Nešović. Iz Lužica. Pa šta radiš tu? Probao sam da pomognem i spasim mog kuma Hrvata. Posvećao se s ovima, pa mi rekoše, ako ga toliko voliš, ajde ti s njim. A neću te valjda tvoju. Ubili jednog mog komšija. Srbina nije dao u njegovu vojsku. Sve izludalo. Šta se reš? Ko to kaže, ko to kaže, Srbija je mala, nije mala, nije mala, tri put ratovala, nije mala, nije mala, tri put ratovala. Ko to kaže, ko to kaže, to im je nova himna. Mala, nije mala, nije mala, tri puta tovala, brate slobo, brate slobo. Kada si dola u kokardu na kapi, dve kosti mrtvačka lubanja. Ko se bre u svetu sad hvali s ubijanjem, sam ovi šešeljevi izrodi. Ne tražiš neko? Onog Glavaševića sam vidio jutros. Odjela su ga dvojica vezano. Tu je negdje. Možda u onom drugom hangaru. Šta je? Tebi se ne peva? Ti si filozof, školarac. Ne voliš seljačke pesme?